Dragi gledalci, dobroveče i dobro nam došli. Počinje vaš omiljeni kviz TV Slagalica. Ovo je 27. emisija u 77. ciklusu, a vi večeras proverite svoje znanje i nadopunite postojeće. Na poziciji plavog takmičara večeras Aleksandar Marjanović, pobednik od juče, dobroveče. Dobroveče. Nadam se i danas da će pobediti. Kako ste rekli? Nadam se. Cilj crvenog takmičara Veljko Velimirović. Dobroveče i vama. Dobroveče. Kako ste vi? Dobro, hvala na pitanju, vi? Ja sam ovdje, izvolite. Svi smo spremni pa da počnemo. Prva igra slagalica, tražit ćemo najdužu reč, a večeras slova prvi. Treća igra korak po korak, imamo skriveni pojam i evo prvog koraka večeras za Aleksandra. I Veljko, sada ste vi na potezu, izvolite. Aleksandre, čestitam, ali bih bio ovo ljut protivnik. Boga mi jeste, za svoj god je odličan. Veljko, svaka čast. Za 15 godina, dođi, molim te. Za 15 godina ovo je zaista odličan uspeh. Je ovo prvi put i na televiziji ili...